sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Čini se da je jedna Aranđelovčanka ubola premiju kada je ljubav u pitanju. Naime, prošle nedelje nju je zaprosio njen momak vatrogasac na vrlo neobičan način i tako pokazao da je ne samo hrabar i human, već i romantičan. Ne sluteći ništa, ona je sedala u svojoj kući kada je začula vatrogasne sirene ispred kuće. Svi prepadnuti da se ne dešava neko zlo u njihovom komšiluku, pojurili su napolje da pogledaju šta se dešava. Međutim, zaljubljeni vatrogasac ju je sa svojim kolegama dočekao ispred kapije sa buketom cveća i prstenom u ruci. Svi su bili iznenađeni simpatičnim gestom mladog vatrogasca, a devojka je odmah odgovorila potvrdno na pitanje sada već svog verenika.